68,3% kumulativno stanovništva. Šta je dalje plan? To znači da nama nedostaje u Beogradu, zaključno sa jučerašnjim danom, tačno 23.673 vakcinisanih da dođemo do 50% punoletnog stanovništva. Znači da svaka druga sugrađanka i sugrađanin budu vakcinisani. Mi imamo već pet beogradskih opština koji su prešle 50%. Stari Grad, Savski Venac, Vračar, Rakovica i Novi Beograd. Ostale su tu negde blizu, znači sve su na procena, dva, tri, kako koja. I očekujemo da u narednih 7 do 10 dana mi imamo preko 50%, odnosno do kraja maja, preko 50% vakcinisanog stanovništva, što je naš prvi cilj za maj mesec. Suština je da ako imamo 50% vakcinisanih, oni će brzo biti revakcinisani. Ako imamo bar 20-25% ljudi koji su preležali koronu, koji još uvek imaju antitela, onda dolazimo do jedne, zaista do 70-75% ljudi koji su na neki način zaštićeni. Zato je ova imunizacija važna. Važno da se vratimo normalno životu. Vi ste videli da smo juče otvorili Skadardiju, počela je letnja sezona. Naši hoteli su sada između sa jučerašnjim danom, juče sam to proveravao, između 40-50% popunjeni, znači polako se vraćaju turisti. Imamo nameru do 21. juna dozvolimo koncerte, dozvolimo kupljanja, svadbe, znači sve ono što nismo imali proteklih godinu dana, kako bi se što pre vratili normalnom životu. To je direktno povezano sa stepenom vakcinacije. Beograd će to sigurno dostići. Ja pozivam sve naše sugrađanke i sugrađane da dođu ovde, imamo ove mobilne punktove, 52 mobilna punkta danas imamo na teritoriji grada. Ovo je jedan od njih, taj naš čuveni autobus za vakcinaciju. U njemu se inače vakcinisalo skoro 2.500 ljudi poslednjih oko 10 dana, što samo govori o tome da je zaista veliki broj ljudi dolazi, a da Ciganli je mesto gde će veliki broj ljudi danas. Mi možemo da očekujemo ovoga leta neke žurke, koncerte. I što se mene tiče, Beograd će to imati. Ja čekam naravno da prođe 21. jun da vidimo kako je sve u Srbiji, ali sigurno neću, kako kažem, insistiraću na tome da se Beograd tretira drugačije od nekih drugih lokalnih samouprava koje eventualno ne stignu 50% vakcina. Jer nema razloga da Beograd u kojem ćemo mi u tom trenutku 21. juna, a mislim da ti možda 54-55%, da bude tretiran isto kao neki grad koji ima 6%, 10%, 15%. Jednostavno, ljudi, beograđanke i beograđani su se pokazali odgovornim i treba da budu nagrađeni za to da se vratimo više što pre normalnom životu. Oni koji nisu odgovorni treba da sačekaju. Tako da nema razloga da mi kao Beograd delimo sudbinu nekih drugih delova Srbije koje očigledno ljudi nisu toliko odgovorni ili lokalne samouprave nisu se potrudile da se vakcinišu kao što se mi trudimo. Jer danas je nedelja, znate, vidite ovde sam i ja, gradska sekretar za vanredne situacije, gradska sekretarka za socijalnu zaštitu i danas ćemo biti još pet punktova, pa to mogu da radi neki drugi predsednici opština u Srbiji pa da malo više motivišu ljude za vakcinaciju.